Zdravo, zdravo, dragi moji, dobrodošli nazad na moj YouTube kanal. Kada je reč o Ceng Torunu, pokazao se kao izuzetan džentlmen kada je reč o Mahasin Marabet. On je svojevremeno pričao da je bio tu za nju kada je tek ona počela sa snimanjem serije i da je i trudio se da bude tu pored nje kako ne bi pogrešila. Ona baš nije najsjajnije pričala turski jezik, ali ga i naučila da priča kao da je njen materni. Ceng Torun imao je samo reči hvale za Mahasin Marabet, pa upravo tako iskomentarisao je da ona je izuzetno jedna vredna i brižna devojka i da mu je mnogo drago što glumi upravo sa njom u seriji Oteta. Mahasin Marabet također iskomentarisala i Ceng Toruna, pa tako je rekla da on je njoj mnogo pomogao na početku karijere i da je bio tu za nju ukoliko bi ona nešto pogrešila. On ju je savjetovao, usmeravao i uvek je bio tu za nju da joj da neki savjet. Mahasin Marabet iskomentarisala je sve to za Ceng Toruna, javnost na društvenim mrežama i je naravno i podelila svoje mišljenje o Ceng Torunu, pa tako su ljudi hvalili njega i govorili koliki je zapravo on džentlmen i gospodin kada se tako i postavio prema Mahasin Marabet i bio tu uz nju kada je možda i najviše trebao.